Svetskog dana bicikla koji se svake godine održava 3. juna. Kao strukovno udruženje Sigurne staze dizajnirali smo prvu bici platformu na teritoriji Republike Srbije koja je dostupna na linku bicibor.rs. Platforma se bavi strateškim upravljanjem biciklističkog saobraćaja i ujedno predlozimo za unapređenje saobraćajne infrastrukture u Boru kako bi biciklisti, pešaci, deca i osobe s invaliditetom bili bezbedni. Naime, na toj platformi možete videti digitalni model sigurnih ruta za decu koje smo projektovali, u kojim ulicama je u Boru potrebno projektovati zone 30, gde je potrebno projektovati parkinge za bicikle i biciklističke staze i biciklističke trake. Ono što daje dodatnu vrednost platformi je zapravo mapa turističkih lokacija i turističkih lepota okoline Bora koje je poželjno posetiti biciklom. Takođe, tu dodatnu vrednost daju i podaci sa mernih stanica koji se tiču zagađenja, a ujedno smo radili analizu koliko grad Bor ima zelenih površina u odnosu na devastirana područja i na betonske površine. Cilj ove platforme je da unapredi rad lokalne samouprave kako bi donosioci odluka donosili pametnije odluke i kako bi Bor konačno dobio biciklističku infrastrukturu. Nažalost, grad Bor još uvek nije podržao ovako nešto, inače platforma je već bila predstavljena na dve međunarodne konferencije i ocenjena najvećim mogućim ocenama. I kod nas je onako malo tragično što se ne ulaže u razvoj nauke i naučne misli i što se zapravo geografski informacioni sistemi ne koriste u procesu saobraćajnog i urbanističkog planiranja, tako da je ovo prvi pilot projekat koji se tiče upotrebe IT-a u biciklizmu u Srbiji.